Smatram da je zemlja ravna, da. Kad budeš leteo ili prešao ovako, znači ovako, znači ja ću sad ću da poverim. Evo, ovde je recimo bio Abu Dhabi. Možemo u dnevu. I mi ovde je Amerika, ovde recimo Južna Amerika i kad letimo, letimo ovako. Ali recimo ti kad hoćeš ideš za Kubu, ovde je Rusija, ideš preko Kube, ideš s druge strane, kada letiš sa, znači letiš sa ove druge strane. Tako da da, zemlja je okrugla. Hvala. Ne. Da. Kome ne ide u prilog da je zemlja okrugla, Andreani, da, da je ravna, jer plaća porez. Ne, ali razumiješ, da smo na jednoj loptici, mi smo tu kao zaključani. Ideš na ovu stranu za Brazil, da Brazil je bliži s ove strane. Čekaj, čekaj. Nešto, pošto si evo letela ono, mnogo. Koliko si mogla. E, ako je recimo zemlja, evo nek bude sad ovo globus, to je lopta, znači avion kreće odavde, evo da vidiš i ti, odavde, to je neka tačka, nek bude Pariz, nebitno. Zavis. Ovaj, i leti, treba ovde. On bi non stop morao da spušta nos. Da. Jesi nos rekla? Ja, avion bi non stop trebalo da spušta, da, da spušta pravo, nos. Da, nego zbog ognjena. Ali avion ide ovako, čekaj da je odosmo. Ali gravitacija? Kakva gravitacija? Gravitacija je nedokazana stvar i da bi skratili ovu priču. Kako nije dokazana gravitacija? Nije dokazana. Samo je neko rekao, eto, masa da onako pada na pod i to je gravitacija i zato sam... Pa kad skočiš, jel se vratiš na zemlju? Vratiš se, ali zato što si masa, ne zbog neke gravitacije i neke, nekog magnetnog polja koji... A što nije masa? A što baciš pa ne padne? Koju masu? Koja masa da dokaže da nema gravitacija? Šta baci? I pero, kad bacim, brat. I sa goda sam bacio, lego je palo. Pa vrati se i na ravnu ploču, kralju. Pa nema veze, pa gravitacija sam. Okej, okay, u pa redu. Pa šta? Okay, da, da postoji gravitacija i da je ovo sad samo ono što je... Samo si mi ostala dužan jedan odgovor. Ako je zemlja ravna ploča, da. Šta je ovde? E, pa to ne žele da znamo i možda i oni još uvijek ne znaju, istražuju, tako da je ovaj, ovce treba držati u toru ili te na loptici, da mi ništa i ne pokušavamo i ne daj Bože da neko pita šta li je ovde. Gospođa je demantovala Njutna upravo. Njutnu je demantovala tri put. Skrivene poruke u muzici. Nisam ja prva, ali... Okej, pogledaj. A gdje si ti video sliku, pravu sliku globusa ili pravu sliku ravne zemlje? U svakoj knjižari. Ko je tebi rekao da... Ne, to su sve animacije i... Slušaj, ako hoćeš ovu pripravu. Pa narko karteli i čapo, da šta će se desiti sa tim. U tom sam. Dobro, okej.